Pa na molbu narodnog poslanika Radmila Kostića iz Pirotskog okruga, evo danas smo ovde u vašoj Pirotskoj mlekari gde želimo da podstaknemo bolji razvoj poznatog pirotskog brenda, Pirotskog kačkavalja i da jednostavno Pirotskoj mlekari pomognemo da nađe jednog dobrog strateškog partnera u daljem radu i uspešnijoj boljoj proizvodnji pirotskih brendova i prerade mleka i sireva. Pa ja ovog puta ne bih komentarisao situaciju i u agraru, jednostavno i u, da kažem, prvenstveno u prehrambenoj industriji, odnosno u stočarskoj industriji, u proizvodnji preradi mleka i tako dalje. Želio bih samo da stavim do znanja da sve naše domaće firme, pogotovo u mlekarskoj industriji, moraju da imaju svoje strateške partnere i da kroz jedan takav vid saradnje sa inostranim tržištem što bolje nađu put Evropskoj uniji, drugim zemljama Evrope u plasmanu svojih proizvoda. U svakom slučaju, rusko tržište jeste veliko, ima velike prohteve, traži izuzetno kvalitetnu robu i iz tog razloga i smatramo da pirotski brend može da zadovolji, odnosno da odgovori tim prohtevima i zahtevima ruskog tržišta. U svakom slučaju, ali ja se iskreno nadam da ćemo na osnovu današnjih razgovora i ovo uspeti da napravimo izuzetno dobru saradnju i da sa našim bratskim ruskim narodom i napravimo jedan ovako dobar projekt.